Šta je to falilo Partizanu u toj završnoj trećini, jer pre toga neko delovalo sve u redu? Falio nam je gol, naravno. Čim se rezultat završi 0-0 bez golova, jasno je da nismo bili dovoljno efikasni. Žao mi je, mislim da smo odigrali dobru utakmicu, daleko bolje od onoga što je bilo u Nišu i jasno je da se ekipa podiže u tom segmentu. Naravno, sad je trebalo da nas nagradi golom i šta da vam kažem, kad se ne postigne gol, ovako se završi. Gde je Ricardo? Nekako ga nema u šansama, golovi su tu sa bele tačke, ali neko čini mi se manje šanse nego recimo prošle sezone. Kada je... Dobro, jednostavno ne može da padne teret nikada na jednog igrača. Rika je imao specifičan pripremni period, nije učestvovao u kompletnom trenažnom procesu, bio je dugo povređen i on negde traži sebe, ima nekoliko zdravstvenih problema, međutim, to je što je, on je dobro čuvan, sada svi znaju njegove kvalitete i logično je da treba da očekuje i pomoć drugih igrača sa strane. Je li dva remija znači da je potrebno još malo vremena da se sve uigra ili da su crno-belima potrebno još neka pojačanja? Ne, ja mislim da je stvarno potrebno još malo vremena. Znam da se kod nas traži uvek instant stvari i na brzinu, međutim potrebno je vreme. Novi trener, novi igrači, mnogo novih stvari, otišlo mnogo igrača i jednostavno bez obzira na sve, na pritiske koji uvek postoje u ovakvom klubu, mora da postoji taj proces koji moramo da ispoštujemo. Mislim da smo na dobrom putu sa ovom igrom, žao mi je što nas rezultat danas nije nagradio kao i svima nama, međutim moramo dalje. Hvala puno i srećno nastavku sezone. Hvala vama.